Dobroveče, dragi gledaoci. Dobrodošli u jedinstveni kviz Akademske srpske asocijacije. Dobrodošli u najpopularniji kviz za sve učenike koji uče srpski jezik kao zavičajni. Dobrodošli u reči zavičaja. Ovo je specijalna emisija Akademske srpske asocijacije, jer se u njoj, u našem kvizu, takmiče timovi. Tako je. Svaki tim čini par učenika. Predlažem da ih sada i predstavim. Moj tim nosi naziv Milan Ilija. Prvi učenik, ima 9 godina, dolazi iz Čikaga i Sjedinjenih Američkih Država. On jako voli da igra video igrice i, kako kaže, najviše na svetu voli svoju baku sa kojom provodi po cele dane. Njegov brat, mlađi brat Petar, takođe uči srpski jezik sa nama. On kaže za sebe da je pametan, zanimljiv, ali ponekad čudan. To je Milan, učenik iz Sjedinjenih Američkih Država. Drugi kandidat dolazi iz Bergena, iz Norveške. On ima 10 godina i ima takođe mlađu sestru koja uči srpski jezik sa nama u Akademskoj srpskoj asocijaciji. On najviše na svetu voli fudbal, kada poraste želi da igra za Liverpool. Aktivno trenira fudbal, skuplja fudbalske kartice, to je njegov hobi. Želi da upozna Ronalda, mnogi druge poznate fudbalere i, kako kaže, najbolji fudbaleri su rođeni u februaru. On se zove Ilija, kao što vidite, i dolazi iz Norveške. Sada predstavljamo plavi tim, moj tim, Srpski kraljevi. On je odgovoran, vredan, uvek je ozbiljan, ali ume i da se opusti. Obožava da nosi slušalice. Voli matematiku, tako da je uvek i u svim odgovorima vrlo konkretan i precizan. Njegova omiljena poslovica je 3 put meri, jednom seci. Mateo iz Francuski. Zdravo, Mateo. Zdravo. Drugi takmičar reći će vam sve ono što niste znali o vozovima. On je veoma pričljiv, kreativan, radoznao. Voli da snima videoklipove, sređuje ih, voli da crta, prava umetnička duša. Ono što on takođe voli jesu putovanja, tako da putuje svuda po svetu. A kada je kod kuće, bavi se različitim aktivnostima. Sve to postiže i kaže sve se može kad se hoće. Lazar, on nam se sada javlja iz Amerike. Zdravo. Zdravo. Naš kviz sastoji se od 7 igara i u svakoj igri onaj učenik koji da tačan odgovor donosi poene svom timu. Na kraju će ukupan broj poena odlučiti ko je pobednik našeg kviza. A da bi sve proteklo u najboljem redu, tu je sa nama naš supervizor Ivana Simić. Dobroveče. Želim da pozdravim sve učesnike kviza i da im poželim sreću u svim igrama. Neka kviz počne. Naša prva igra nosi naziv Slovo po slovo. U njoj kandidati dobijaju 12 slova za redom, koje su potpuno pomešana, nemaju nikakvo značenje kada se spoje, ali zadatak na takmičarima biće da sastave najdužu moguću reč na srpskom jeziku. Što više ona slova ima, veća je šansa da osvoje poene za svoj tim. Jeste li spremni? Može? Slova su K, I, C, A, S, L, R, I, T, V, O, N. Vreme je isteklo. Ajmo ovako. Ilija, Milane, koje vi odgovor imate? Šta ste? Ja nemam odgovor. Ilija Ja nemam. Dobro. Mateo? Sat. Sat, može. Ja imam slaviti. Slaviti. Samo da vidimo, da. U redu, može i ta reč. Odlično. Samo da vidimo najdužu reč. Najduža reč koju smo mi imali jeste... Evo, mogli ste da pronađete reč slikovnica, koja ima 10 slova. To je knjiga u slikama. Druga igra je rebus. U ovoj igri učesnici treba da pomoću slika, slova i znakova sastave reč i napišu je
na papiru, a potom svi zajedno u isto vreme pokažu rešenje rebusa. Svaki tačan odgovor donosit će poene timu. Ovo je prvi rebus, svi pišete šta je ovo. Jeste li napisali? Da. Da. Dobro, sad nam svi pokažite. Pokažite nam papire. Šta smo tu imali? Auto, dobro. Auto, šta? Šauto, dobro. Ja sam dobio škola. Škola, dobro, a Mila? Mila, šta je Mila napisao? Ništa. Dobro, znači, tačno je škola. Zato što ovo, auto takođe može da se kaže i kola. Š plus kola dobijemo reč. Bravo, Lazare. Sada ćemo preći na drugo. Napišite sada šta je ovo. Dobro, sada, ako su svi napisali, možete, pokažite šta ste napisali. Ja nisam ništa napisao. Ja sam dobio čašak. Čašak, dobro. Čačak, aha. Ja sam dobio čačak. Tako je, odlično. Idemo na treći rebus. Jeste napisali? Da. Da. Da vidim, šta piše? Ruba. Ja sam dobio riba. Kako riba? Ne znam, 3, R, buba, B, ne znam. Dobro, ovo je možda malo teže bilo, ali bit će bolje. Dobro, a Milan? Ništa. Ništa. Dobro, evo, znači tačno je truba, kao što je napisao Mateo, zato što je ovaj broj 3, bez slova I imamo buba bez slova B. Ajmo sad ovo. Probajte da pogodite šta je ovo. Ja sam dobio reč. Dobro, da vidite. Mislim da se Ilija setio, ajde. Ajde, piši Ilija. Da. Ja sam dobio. Dobro, bravo, sada napišite i pokažite nam svi. Da, dobro je. Baklava. Bravo, vi ste najtežu reč znali svi. Bravo za sve. Naša treća igra zove se Pogodi šta je. U ovoj igri učenici dobijaju objašnjenja jedno za drugim, ukupno 5 objašnjenja koja idu od težeg ka lakšem i njihov zadatak bit će da pogode pojam o kome se radi. Pojam na koji mislimo kada damo objašnjenje. Poeni će zavisiti od toga nakon koje rečenice učenik pogodi tačan odgovor, tačan pojam. Možemo da krenemo. Može da bude elektronska, ili je i Milan, ako znate, vi kažete. Ja mislim iPad. Dobar pokušaj, ali mi idemo dalje. Najčešće je od papira. Ako ne razumete neku reč, pitajte. Jel znate, Milan? Jel je to typewriter? Nije, idemo dalje. Kažu da je čovekov najbolji prijatelj, najbolji drug. Jel znate možda Ilija, Milane, nešto? Idemo dalje. Jedna je o džungli. Znači pusto. Milan, Knjiga. Bravo, odlično. Crveni tim je sada dobio 4 poena, tako. Dobro, sada idemo na drugi deo ove igre, to je za plavi tim. Evo, prvo, imaju ga cipele. Da li znate šta je to? Ne znam. Dobro. A neko ima dugačak. Čorape. Pertla. Ne.
Najbolje je naći zajednički. Da li znate? Mateo, Lazar? Ne, dobro. Četvrti, još lakše. Nemušti imaju životinje. Jezik? Da, tako je, to je jezik, odlično. Naša četvrta igra zove se Brzo, brže, najbrže. U njoj učenici dobijaju brzalice i treba da je glasno izgovore 5 puta, trudeći se da izgovore pravilno i što brže mogu. Oni koji po oceni naše supervizorke budu bolji u tome, doneće poene svom timu. Ova Prva brzalica je za crveni tim. crn jarac, crn trn, crn brsti trn. Može da proba, na primjer, ajde, hoće Ilija ili Milan? Da probate što brže 5 puta. A, izvolim. Ja. Dobro. Turn jak, turn turn, turn bursty turn. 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 Bravo, Milane. Turn jak, turn turn, turn bursty turn. Bravo, odlično, rekao si, super. Sada plavi tim, evo može Mateo isto. Ovo? Da, isto. Crn jarac, crn trn, crn brsti trn, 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 crn jarac, crn trn, crn brsti trn. Dobro, i sada da vidimo, druga brzalica je malo teža, pa počinjemo od plavog tima. Hajde da vidimo Lazara. 4 čavčića na čunčiću čučiti cilću. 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 Dobro, da. Evo možemo da probamo i sa crvenim timom. 4 čavčića na čunčiću čučiti cilću. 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 Bravo, Odlično. hvala ti Milane. Naša peta igra nosi naziv reči zavičaja. U ovoj igri učesnici dobijaju određeni pojam i treba da ga objasne što preciznije na srpskom jeziku. Tačno objašnjenje donosit će odgovarajući broj poena timu iz koga je učenik. Milan 1, Mateo 2, Lazar 3 i Ilija 4. Evo Mateo, možemo da počnemo broj 2. Broj 2, je li tako? Da. Evo, reč je trpezarija. Možeš da nam objasniš na srpskom šta je to? Ne znam. Dobro, pa probaj, šta ti misliš? Šta je trpezarija? Ne znam uopšte. Dobro. Možemo da tražimo pomoć od Lazara. Za nije trpezarija gde se stavlja hrana i možda se uzme kad ga hoćeš? Ne baš, to je nešto drugo. Dobro. Piti crveni tim. A hajde da vidimo, evo, crveni tim, Milan, Ilija, da li ste čuli? Jeste li čuli ovu reč? Ne. Onda da idemo na sledeći. Da.
Dobro, evo objasnit će nam naš supervizor. Trpezarija je prostorija u kojoj imamo sto i stolice i u kojoj obično služimo doručak, ručak ili večer. Uglavnom je pored kuhinje. Da, ili je izdvojena prostorija ili je zajedno sa kuhinjom. Eto, naučili smo novu reč, svi. Dobro. Lazar je rekao broj, koji broj? 3. Lazar 3. Da. Da li možeš da mi objasniš šta je ovo? Promaja je kad malo duva vetar, ne puno, ali kad malo pirka vetar da bude malo hladno. Dobro. A gdje pirka, gdje je taj vetar? Napolje. Evo kroz kuću ti ide. Tako, da, znači mi smo u kući, a tu je promaja. Kad otvoriš vrata ili nešto tako, to ti je promaja. Odlično, dobro, to je. Jeste, tačno, bravo. Sada da vidimo, Ilija, koji je broj? 4. Broj 4. Evo, možeš da nam kažeš šta je ovo? Domaćin. Jel dobro objasniš? Znaš sigurno. Domaćin je... Gdje možeš da ga vidiš? U kući. Bravo, jeste. Da. A da li je to osoba koja živi u kući ili osoba koja je došla u goste? Da. Koja je od ta dva? Nisam te čula. Osoba koja živi u kući, odlično. Da. Bravo, Ilija. I da vidimo još... Milana, praznik. Šta je to praznik? Ja sam čuo to, ali ja ne znam što je. Evo, može Ilija da ti pomogne. Ili da li znaš ti šta je praznik? Ajde, borite se za praznik. Praznik je Božić. Dobro, to je Svadbe. Tako je, bravo, crveni tim. Odlično. Idemo na 6. igru. Ovu igru volite, to sam sigurna. Slušaj, gledaj, zapamti, naziv je naše 6. igre. U njoj učenici dobijaju ukupno 2 video snimka koje će gledati i slušati pažljivo sa razumevanjem, a potom, posle svakog snimka, dobit će određeni broj pitanja. Pažljivo pratite sledeće inserte i potrudite se da odgovorite tačno na zadata pitanja. Može? Može. Izvolite. Evo, ovo je prvi video. Simpatija je pa nešto to se mnogo voli i onda ne može da odbiješ tu ljubav. Prosto može da padaš u nesvest od ljubavi. Eto tako. A simpatija je nešto kad se mnogo volite, kad deliš pače kifle na 2 dela i kad deliš gumicu na brisanje na 2 dela. Ili kad nekome daš lis, ili kad daš cvet. Eto, to je simpatija. Nekad neki ljudi uključe mozak i onda znaju da im je simpatija najbolji drug na svijetu. Ja sam se zaljubila u Stanka. I onda ima plave oči kao ja. I onda sam se ja prosto zaljubila u njega. Ne znam zašto, ali ne znam kako sam se zaljubila. Jer prosto ne znam kako se ljubav zbiva oko nas. Ali samo znam da mi se odjednom desila ljubav. Ne znam. Ali ne znam odakle si stvorila. Dobro, nadam se da ste čuli sve. Možemo. Kako se zove dečak u kog se zaljubila ova devojčica? Ne znam. Nisam čuo ništa. Niste? Čuo sam, ali nisam čuo dobro. Ne, ja. Da li je čuo Milan? Ne. Mateo, Lazar? Stanko? Tako je, da. Dobro. I drugo pitanje... Koju boju očiju ima njena simpatija, jel se sjećate? Plav. Plav, bravo. Tako je, odlično, bravo. Da, plav, tačno. Da, sada slušamo drugi insert. Jedini red u kome Piroćanci strpljivo čekaju jeste u crkvi na Veliki petak. Posle večernje liturgije počinje provlačenje ispod stola na kome je plaštanica. Ja sam se povukli pod onog stola. Došla sam iz Beograda što sam student samo zbog ovog provlačenja jer toga ovdje samo ima, a nema u drugim gradovima.
Mi sa verom, sa Bogom, sa ljubavlju čekamo da se smerno provučemo ispod grobnice Isusa Hrista i da zamolimo za svoje zdravlje, za spasenje. Došla sam u crkvu i provukla sam se zato što je danas Veliki petak i veliki praznik. Ovaj običaj karakterističan je samo za pirotski kraj. Po svemu sudeći da je to neko staro predanje i ima svoju simboliku gde verni ulazeći u Hristov grob u stvari na neki način simbolično i pokazuju, odnosno simbolično očekuje se i samo to vaskrsenje Hristovo. Provlačenje traje do ponoći, a tada je u crkvi najviše mladog sveta. Dobro, hajde da vidimo prvo pitanje. Gdje se može vidjeti ovaj običaj? Jeste li čuli? Mateo? Lazar? Ja sam čuo u Piroćanskom kraju. Dobro. I koje je drugo pitanje? Uoči kog praznika je ovaj običaj? Veliki petak. Tako je. Koji praznik dolazi posle? Uskrs. Tako je, odlično. Znači dolazi Uskrs. Naša poslednja igra za večera zove se asocijacija. U njoj učenici pokušavaju da dođu do tačnog odgovora, odnosno do konačnog rešenja. Asocijacije ćete rešavati naizmenično, najpre crveni pa plavi tim. Prvo polje može da otvori Ilija. Može Ilija? Jel možeš da biraš jedno polje? A1. A1. To je lasta. Ako znate... Ptice. Nije, ali dobar pokušaj. Idemo. Dobro, evo sada može... Gnezno? Joj, gnezno? Nije. Evo može Mateo da otvori drugo polje. A3. A3. Zumbuli. Znači Lazar i Mateo nisu sigurni sada, a dobro, hajde da vidimo crveni tim. A2. Dobro, to je 20. mart. I šta je rešenje? Proleće. Dobro, proleće. Bravo. Da li znate možda konačno? Sezone. Samo da vidimo... Crveni tim. Ilija i Milan, da li znate šta bi moglo da bude konačno? Godišnja doba. Bravo Ilija. Bravo. Pogodio si. Konačno veće. Znači godišnja doba. Imali smo proleće, jesen, leto, zima. Bravo. Mateo i Lazar su pobedili svakako. Bravo svima. Svi ste pobedili, bravo. Odlično, čestitam svima. Bravo, crveni tim. Bravo. Stvarno ste odlični. Oduševili ste nas ovde. Dobro, sada da pitamo za vaše utiske, kako vam je bilo danas? Je vam bilo teško, lako? Lepo. Teško. Bilo je u sredinu. Srednje, dobro. Aha, dobro. Kako je tebi bilo, Mateo? Isto u sredinu. Dobro. Ovo je bilo sve od nas, hvala što ste nas pratili i naravno pozivamo vas da nas i dalje pratite, da pratite sve aktivnosti Akademske srpske asocijacije. Pratite nas i na društvenim mrežama, Facebooku, Instagramu i naravno ne zaboravite da zapratite naš zvanični YouTube kanal. Doviđenja! Pozdrav!